Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Svi već vidite šta i kako, ali htjela sam da držim u nekoj tajnosti, mada je nemoguće zbog thumbnaila, zbog naslova. Da, idem danas da upoznam jednog poznatog TikTokera i vi idete sa mnom da ga upoznate. Nas dvoje se čujemo pa jedno pola godine sigurno i mi smo jedna dva tolika lencova da ne možemo da on dođe iz Ćuprije, da ja dođem iz Mladenovca i da se nađemo u Beogradu. Tako da današnji dan se desio, mislim desit će se, još uvek ne mogu da verujem kako smo to uspeli, ali napokon smo rešili da se upoznamo. Tako da eto, vodim vas danas sa sobom, idemo po Beogradu. A pazite ovo, prvo najsmešnije od svega, imam još uvek novogodišnju šolju, a unutra zeleni čaj, zamislite. Ja rešila zdravo da se hranim, a već planiram da prekršim dijetu. Dijetu koja ni ne postoji. Sada je tačno 2 minuta do 9. Ja treba da osušim kosu, da se našminkam. I imam autobus u 11.20. Idem da doručkujem. I javljam vam se kada se bude malo sredilo. E, evo me, spremna sam. Dvoumila sam se, evo viri tamo patika. Dvoumila sam se, nisam znala da li starke da obujem ili ove kao cipele, ali obzirom da je u Beogradu kiša, valjda, ne znam, tako sam čula, onda sam kao, eto, rešila ovo, iako su mi se više nosile starke, ne znam, ni ja. Mogla sam da odem s 2 različite patike. Eto, to je to, spremna sam, idem, autobus mi kreće za 15 minuta, tako da moram da požurim. Upravo sam krenula, naravno da je odmah počela da pada kiša kako sam ja izašla iz kuće. Panula sam kišobran i idem sada na autobusku. Što sam htjela da kažem? Da, mislila sam, zvala sam Željka negde 20 minuta pre njegovog autobusa i htjela sam da ga pitam ili krenu uopšte, zato što mi nije otvorio poruku na Instagramu. Ja sam mislila da se on uspavao i posle razmišljam, rekao, možda me prankuje. Ali nije me prankovao, nego samo žurio je, kasno se probudio. Bitno da nije zakasnio. Idem sada, molim se Bogu, samo bar da uđem u autobus da me ne uhvati kiša. E, evo me, stigla sam u Beograd i čekam njega sada negde da se pojavi, trebalo bi da stigne. U jednom trenutku će tako da pljusni kiša, tako da sam ja njemu rekla da čim bude došao, pravo idemo da se slikamo, jer ako padne kiša bit će neizvodljivo. Idemo da se slikamo, da jedemo, ja sam mirna, onda može sve. Još nije došao, samo da vas obavestim, on se izgubio, ne zna gde je čovek. Molim vas, obratite pažnju, evo je zvezda TikToka. Čovjek sa najviše pregleda na Balkanu. Da! Ćao ljudi! Vidite kao je stigao, ovo je zvezda TikToka i čovjek sa trenutno najviše pregleda na TikToku. Tako da molim te jedan snimak da ti kad budeš postao, mislim ti već jesi slavan, izvini, ali kad budeš postao više slavan, čisto da imam neki dokaz da si se nekad družio sa mnom. Ej, od ja ne mogu više. E, rešili smo da idemo do Kališa, ali, naravno, joj, kiša brature, počela je kiša, ja ne znam kako ćemo mi da izvedemo da imamo prelepe slike, prijatelji. Ne znam, ja znam da ovi Beograđani nisu normalni s ovim uzbrdicama, ja ne više ne mogu. 35 minuta kasnije još nismo stigli. E, stigli smo na Kalemegdan, sad ćemo malo da se slikamo. Jeste da onako malo bez veze pogled, mislim nije bez veze, lepo je, nego nije zalazak sunca, mislim meni su tad nekako najljepše slike. A zašto ja nikad ne ugrabim da se slikam, da dođem? Znači se, ja nikad ne ugrabim da dođem, znači ja dođem ili kad ono prži sunce, ili kad nema uopšte, ili kad je sneg i tako. Ubezu blata. Dobro, evo sad šetamo ovdje kruče. Penjemo se skroz gore. Možete misliti nas dvoje kad rešimo da se popenjamo. E, evo ga sunce. Gospode Bože. Malo prelistaj. Znate kako su lepe. Mislim, ja sam lepa. On se nije uopšte nešto slikao. Gledajte ljudi, šta fali, lep sam. Ko lutka. Sad idemo unu. A lepe su slike. Malo ćemo da preradimo. Lutkica. Ne znam što sam slatka. Dobro, ovo je katastrofa, ali eto, nisu loši. Samo ruka ne, da se uklone. Dosta od nas, ja ispucala 100 slika, on 2. A stvarno treba da imate muškog prijatelja koji ne traži od vas non stop da škljasete. Ako vi dođete, lepo ispozirate, on kao meni ovo, super mi je to, i na kraju ni ne izbaci. A ono, možda. Sada idemo napokon da jedemo. U Mek. Evo nas, napokon smo stigli u Mek. A pa se joj snimam hranu.
Ja sam jedna tako dosadna osoba, ja uvek uzmem isto, izuzetak sam napravila, uzela sam sladoled, retko kad uzmem. A moj prijatelj je naručio, pa dobro, nisi puno naručio. 9 nuggetsa, Big Mac pomfrit, 2 sosova i ne znam koji je da probam, i sladoled, znači ima da se rasturim. Pa ti se sladoled, da? Da. Ja ću sad nešto da probam od njega, mislim poslađu, samo ti jedi. Samo ti jedi, dobro. E da, htjela sam da vas pitam, a volite li da umačete pomfrit u... Da, da. Ti voliš? Da, da, obožavam. Ja ne. Ja da. Ali kao, ne znam ja. Pa to sam ti ja rekao. Nisi mi to rekao, znam godinama to. Kao polačinite neke? Mi sada odnosno dojedemo. Znači napokon mi na našem terenu. Gledajte ovo. Evo i Karmin. Koji više ne postoji. Pojela sam i Karmin. Ja volao sve jedem. Prejela sam se, a skoro ništa nisam jela. A kao, ako me nervira ovo, znači baš tužno izgleda. Nisam nešto rekla. Posle će Željko da dođe kod mene, idemo zajedno u Mladenovac, pa će da prespava. Tako da ćemo verovatno da snimamo neke videe, ali dobro, to ćete već nakladno videti. E, evo nas upravo, a ja uvek nešto počinjem, evo nas upravo u Starbucksu. Bili smo u Rajićevoj, nego, mislim, nismo se nešto puno ni zadržali, nego nisam htjela da snimam zato što plašila sam se zbog copyrighta, pa to čisto da mi ne bi skinuli video, a svakako nismo ništa posebno ni radili. Šta si uzao? Uzao sam karamel frappuccino. Znači, ovo je, ljudi, prelepo. Znači, prelepo. Inače, prvi put sam u Starbucksu ovde kod nas, uvek sam bio po inostranstvu, ali ovde je stvarno... E, ja sam uzimala isto inostranstvo, ali ja nikad nisam znala šta ja tačno volim i samo sam jednom ubala jednu kafu, ne znam, neko mi je naručio, ja sam to pila i bilo mi je super, ja sam zaboravila koja je to uopšte kafa. Se ubacuješ. A sad sam uzela, ovo je isto frappuccino vanila, je li tako? Da. Naprimjer, meni je ova njegova preslatka, znači ja nema šanse da pijem, dok on ovu moju ne može, tako da zato što dobro sam... nije mi slatko, više volim ako nešto kao što je slatko. Da, on je moj baš jako slatko. Kad... Nisam ostavili crce. Lokina, neka krivina, samo gledaj, ne vidi se što pije. Htjela je da kaže da napišu Lord Jenkins. Zaboravio sam, ne im kažem to. Dalje planovi kakvi su, ne znam, baš ne znam šta ćemo i ljećemo, ali svakako ćemo vam snimati. Boži mi čovjek. E, u stvari, jedna mala dojava i nije nešto. Užas. Mislim, pazite, lepa je, nije sad, da, mislim ono. Lepa je zato što je skupa. A meni su one nekako presenjene. Mm-hmm. To mi je uvek bilo. Meni uopće nije našao. Ili je to imamo kao prevelika očekivanja i onda da nije toliki hype, mi bismo kao okej, okay, lepa kafa. Da. Znaš, a kad kažu wow, duško, i ti probaš na kao, ništa. Mene baš užno, ja ne mogu više. Znači, znate kako. Šalim se, nije, nećemo da dajem antireklamu, nije sad baš toliko grozno, ali jest. Mi još nismo mrdnuli odavde. Dalje sedimo, 5 sati inače, da imate pojam o vremenu. Kad smo se vidjeli, bilo je... 12. Mi ništa nismo uradili, mi smo samo otišli u Mek, prošetali se po Kalemegdanu. Pili kafu. Ništa, mi smo u stvari mnogo šetali. Mislim ovako, uzduž i popreko. I najgore od svega što mi nemamo planove, kako me nervira ovo što svetlo. Nemamo nikakve planove, a mene noge ubijaju. Eto, počela je kiša da pada. Obalo sam ona opako krenula. Počela je kiša da pada, tako da mi sada ćemo da idemo kući. Idemo sad za Mladenovac onda. Da idemo kući da naručimo nešto, da idemo onaj... Da daješ reklamu. Dobro, stavljeno pip. E, da, idemo sad... I malo je problem zato što je zaboravio svoj kišobran, a jako je teško stati nas dvoje u jedan kišobran. Da, gledajte ga, je plan, meni je sramota, pa ajde da ja kisnem, a ti da ne kisneš. Nemoj, meni je neprijatno, znači ja kao idem on pored mene, a nije baš da ne pada, ono pada. Da, meni je bilo meni je lakše ovako. Ljudi, odo smo, javljamo vam se kada budemo stigli u Mladenovac, to je to za danas što se tiče Beograda, ništa spec. Ja ne mogu, nemam uopšte osjećaj da li je ovo bilo zanimljivo, verovatno ništa posebno, ali eto imamo bar mi uspomenu jednu. Tako je. Ja ću naravno da obrišem ovaj video ako se mi budemo posvađali, mislim, zašto bi ga... Pa, osim ako ne skupi nešto previše pregleda. Evo, da ćete ih Mala, kako je odao se to ljubljive prirode. Ne bi mi čudilo da ga obrišem odmah sutra da se kačimo nešto. Ja ga ni ne izbacim. Još to lepo ovde. Ajde, odjavljamo se. Ćao! Ćao! E, ljudi, ja, meni si ispraznila baterija. E, koliko je oduševljena Željko. Mnogo, beš od mene.
Isprazila mi se baterija. Da, što manjuška. Ovdje se odjavljujem zato što ja ne znam šta bih vam više snimala. Mi smo mrtvi umorni. Budni. Također mi. Mi u 6 jutro. Razmišljala sam da započnem sada drugi video, ali to neću da pričam jer ako se slučajno ne desi da ne bude, što sam ti odsekla glavu, ako se slučajno ne desi da ne bude da nisam snimila, tako da ću da čutim bolje jer ne znam da li ću da snimim taj video, ali pa eto, to je to. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ako jeste, lajkujte, komentarišite, pretplatite se, a mi se vidimo u sljedećem. I kod mene, Lor Žeks. I kod njega, i kod mene, i svuda, i... Ciao! Ciao!